sam radio 4 dana nedeljno, 3 dana imaš slobodno ili možda nađeš neki drugi posao. 4 dana nedeljno, ali mnogo sati. Sad se ne sjećam da li 10 ili 12. I beše. hoćeš otprilike u to vrijeme da nam kažeš kakva ti je bila zarada ako ti nije kao ako Ja, neko ne razmišlja. setim. Vratio sam se vratio sam se u Beograd sa, mislim da je bilo $5.000. Pa dobro, znači... Što je, mislim, ne pričamo o ovim cenama koje su sada, to je bilo pre 7 godina. Da. To je bilo pre 7 godina, ali naravno da sam otišao na neko ostrvo, kao što su mnogi išli, onda bi sigurno zaradio više. Ali, pa znaš što nemaš da trošiš, ti si... to mi nije. Meni je metro bio, znaš, ja plaćam metro, plaćam visoki kirije jer sam u Njujorku, ti kad si na nekom ostrvu tamo kod Bostona i ostalo, ti, brate, voziš bajs do posla, vas 10 je u kući, mislim, nevjerovatno su veliki troškovi u Njujorku, ali ne treba inicijalno da bude zarada motiv za odlazak, nego to iskustvo koje ti daje tako jedan veliki grad.